U poslednjih mjesec dana u Ečki su se dogodila tri nemila događaja. Nakon utapanja i samoubistva, preksinoć se dogodio i pokušaj ubistva. Pripadnici policijske uprave u Zrenjaninu lišili su slobode i odredili mere zadržavanja 20-godišnjem Stivu B iz Ečke zbog postojanja osnovane sumnje da izvršio krivično delo ubistvo u pokušaju. Sumnja se da je on u ponedeljak u 2 sata nakon ponoći posle verbalne prepirke, pretpostavlja se čekićem, zadao više udaraca u glavu meštaninu Ečke Milanu Kovačeviću, koji je sa teškim telesnim povredama opasnim po život prebačen u klinički centar u Novom Sadu. Kako saznajemo od meštana, koji su još uvijek u šoku, ovaj nemili događaj dogodio se zbog novca koje je Kovačević dugovao Stivu. Neki meštani kažu da je novac koji je dugovao Stivu potrošio na drogu. Sa druge strane, u ulici u kojoj je Milan Kovačević živi sa majkom, čuli smo samo reči hvale za ovog dečka. Za Milana mogu da kažem, bar od ovde koja ja živim 40 i kusur godina, nikada ni s kim se nije posvađao, niti sam videla, niti sam imala s nekim neki problema da sam čula, a van naše ulice ni to nisam čula. Išao u školu, lepo učio, majka isto lepo žena, mislim, nikakve probleme nije imala ni s kim, ništa. I šta je bilo, kako je to, ne mogu dalje da pričam ništa. To što mogu da kažem, najbolje sve što znam o njemu. Žao mi ga i mislim da nije kriv ništa što je uradio, popio ljudi. Ali s takim načinom da se rešava problem, to teško mi je. Žao mi je ko da je moje dete. Uvek se lepo javi, uvek fino sve i tu da sedi, kosi travu na ulici i priča. Šta da kažem, da je lož, da je nešto pravio, kad nije. Stivo će uz krivičnu prijavu biti priveden sudiji Višeg suda u Zrenjaninu. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od Kovačevićevih bližih rođaka, Milan je i dalje u kliničkom centru u Novom Sadu i bori se za svoj život.